koriste hipnoterapiju za ostvarivanje najrazličitijih ciljeva u životu. Od toga da povećaju finansijsko obilje u svom životu, preko toga da smršaju, da postanu recimo bolji govornici, pa do toga da se oslobode nekih neželjenih osjećanja, recimo strahova, fobija, pa čak i depresije i anksioznosti. Međutim, ono što je mnogo važnije od toga kojoj oblasti života pripada vaš problem, jeste koliko vi zaista želite da ga rešite. I to je najvažnije pitanje i od njega zavisi koliko će hipnoterapija za vas biti uspešna. Predlažem jedan mali test koji traje cijelih 10 sekundi da uradimo da biste mogli da odgovorite na to pitanje. Povežite se sa svojim problemom i zamislite jednu liniju, ravnu liniju koja ima početak i kraj. Na početku te linije je broj 1, na kraju je broj 10. Na broju 1 je podeo koji označava ja uopšte ne želim da se bavim ovim problemom. Na broju 10 je podeo koji označava ovo je apsolutni prioritet u mom životu i želim da rešim ovaj problem što je pre moguće. A na polovini te linije, na broju 5, se nalazi podeo koji kaže ovo je problem koji neko drugi u mom životu želi da ja rešim. I sad zamislite gde biste sebe postavili na toj liniji. I gde mislite da vi stojite na toj liniji. I ako ste stali otprilike negde oko broja 7 ili više, hipnoterapija je sjajan izbor terapije za vas. To znači da je velika šansa da ćete biti veoma uspešni u rešavanju svog problema pomoću ove metode. Međutim, ako ste ispod broja 7, onda predlažem nešto što ja zovem sastanak sa samim sobom. Dakle, sedite, popričajte sa sobom da li zaista stvarno želite tu promenu o kojoj govorite ili postoji neki spoljni faktor koji za vas priželjkuje tu promenu. Često imamo situaciju u praksi gde recimo supružnici u stvari jedan drugog nagovaraju da naprave neku promenu. Recimo žena nagovara supruga da je vreme da ostavi cigarete, a on to u stvari ne želi. I kod takvih slučajeva terapija pokazuje manje uspešne rezultate. Ali ako zaista imate problem koji vas lično muči, gde osjećate posledice tog problema i želite da stvorite promenu, hipnoterapija je sjajan izbor. Sad, kako nam to hipnoterapija pomaže da ostvarimo ciljeve? Glavna tehnika koju hipnoterapija koristi jeste pristup podsvesnom umu. Podsvesni um je mesto gde su pohranjena sva vaša sećanja, osjećanja, emocije, doživlje itd. U principu, podsvesni um je ono što upravlja vašim životom. I sada, tu se nalaze stotine, a verovatno i milioni programa. Neki od tih programa rade u vašu korist, neki rade u korist toga da vas blokiraju iako vi toga niste svesni na mentalnom nivou. Recimo, jedan od programa koji je koristan program za održavanje telesne temperature, program za znojenje, još jedan takav program, program za osjećaj lične vrednosti. Međutim, postoje i programi koji mogu da nas značajno ometaju. Hajde da recimo zamislimo da postoji program koji je usađen u vas dok ste još bili mali, koji govori da ljudi koji imaju novac su u stvari pokvareni. Velika je šansa da će vas taj program ometati u tome da stvorite finansijsko obilje u vašem životu, jer ko još želi da misli o sebi kao pokvarenoj osobi. Veliki deo programa koji imamo u našem životu stvoreni su u detinjstvu, stvoreni su pod uticajem autoriteta, neke od njih smo i sami stvorili i ti programi kada se stvaraju imaju svoju ulogu, imaju svoju funkciju. Tu su sa nekim razlogom da nas zaštite, da nam pomognu da prebrodimo neku situaciju i tako dalje. Međutim, tokom vremena mi zadržimo te programe, naš život, naša ličnost se dalje razvija, a mi i dalje funkcionišemo sa tim programima u našoj podsvesti. Zamislite recimo evo na jednom primjeru da ste odlučili da promenite posao i napravili ste ceo plan za to. Recimo, napravit ćete novu biografiju, osvežit ćete staru, poslat ćete kolegama koje ste upoznali tokom svoje karijere informacije o tome da želite da menjate posao, razlazit ćete prijateljima i porodici, konkurisat ćete na toliko i toliko oglasa svakoga dana i tako dalje. I imate cijelu strukturu, imate plan, međutim, godine prolaze, vreme prolazi, 3 godine kasnije vi ste i dalje na istom poslu. Zašto? Šta se dešava? Dešava se da, recimo, u vama postoji mali podsvesni program koji kaže jesi li ti normalan? Sigurnost posla je najvažnija. Treba da ostaneš na tom poslu na kojem si, nema veze što nisi baš zadovoljan ili zadovoljna, imaš neku sigurnost, tamo si se navikao. Odlazak na novi posao znači mnogo neizvesnosti, mnogo nepoznatih. Strah je ono što ljude često drži zarobljene u starim programima.
strah od novih programa, kako će funkcionisati sa novim programima. I pomoću hipnoterapije pristupamo tim starim programima, otpuštamo ih i stvaramo nove programe u jednom bezbednom okruženju, a ti programi vam onda služe da dostignete cilj koji želite. Evo, voljela bih da podelim sa vama baš jedan primer jednog klijenta koji je nedavno bio na seansi. On je bio jako nesrećan u suštini na poslu na kojem je radio. Taj posao mu je oduzimao jako mnogo energije, vremena, nije mu donosio nikakvu radost faktički. Međutim, ostao je zaglavljen na tom poslu jako dugo i došao je upravo zašto je osjećao da ne može da se ocepi, da se oslobodi od tog posla. Ono što smo na seansi uspeli da shvatimo, odnosno što je on uspeo da uvidi, jeste da je on percipirao ljude koji menjaju posao kao nestabilne i nezahvalne. I zamislite njegovo iznenađenje kad smo otkrili da mu je taj program, to uverenje usadio njegov ujak, koji je bio biznismen u vreme njegovog detinjstva i koji je stalno govorio o ljudima koji dolaze i odlaze u njegovu firmu tako lako kao nezahvalnima i nestabilnima. I ujako je možda taj program i služio u doba kada ga je prezentovao i drugima. Ali ovom mom klijentu taj program je u stvari zagorčavao život. Ljudi obično dođu na hipnoterapiju kad su već isprobali sve druge tehnike i shvatili da im ne pomažu. Veliki problem sa tehnikama koje se bave samo našim intelektualnim, odnosno mentalnim dijelom našeg uma, jeste u tome što ne pristupaju svim onim podsvesnim programima koje postoje unutar nas. I zašto su ti podsvesni programi toliko jači od svesnih programa? Zato što svesni program može da funkcioniše samo jedan u jednom trenutku. Recimo, ja sad moram da mislim o ovom videu da bih snimila ovaj video za vas. Ako želim da mislim o tome šta treba da skuvam za ručak, moram da prestanem da mislim o videu i da počnem da mislim o ručku. Međutim, na podsvesnom nivou programi se odigravaju paralelno, rade svi u isto vreme. Znači, ja u isto vreme dišem, varim, znojim se i gledam ovaj video, recimo. I zato je hipnoterapija toliko uspešna. Znači, kada uđemo u taj podsvesni um, pristupimo i promenimo podsvesne programe, onda oni nadalje stalno rade za nas. I ljudi se pitaju kako to da je hipnoterapija toliko uspešna, posle jedne ili dve seanse se riješe problemi. Pa uspešna je zato što se ne rešava sve u tih sat i po vremena terapije, nego narednih recimo 7 dana puta 24 sata taj program konstantno radi za vas, taj novi program koji smo postavili. I vidjet ćete recimo da jedna ista osoba može da lako ostvari jedan cilj, ali drugi cilj stalno, ono što bismo rekli, baguje. Vrti se kao u nekom začaranom krugu, ne može. Kod ovog cilja koji je uspela da ostvari, često je u stvari stvar u tome što nije postojao podsvesni program koji je bio u sukobu sa racionalnom odlukom. I to je onda sasvim ok, tu nam je dovoljna snaga volje da ostvarimo neki cilj. Međutim, ako imamo odluku na mentalnom, intelektualnom nivou, recimo želim da ostavim pušenje zato što znam da to nije dobro, nije zdravo za mene, i može da mi naruši dugotrajno zdravlje, razne organe i utiče na moje odnose sa drugim ljudima, ali imam podsvesni program koji kaže ali pušenje je prijatno, pomaže ti da se opustiš i tako dalje. Sukob ta dva programa će dovoditi konstantno do toga da ja napravim mali napredak na mentalnom nivou, ali onda pokleknem i ne mogu da dođem do krajnjeg cilja. Zato je potrebno da odemo u podsvesni um, da promenimo taj program koji radi 24 sata dnevno i da mu kažemo sada šta je naš novi cilj. Tako hipnoterapija funkcioniše i tako pomaže ljudima. To je sve za ovaj video. Ako imate još nekih pitanja o hipnoterapiji, pogledajte i ostale snimke koje smo napravili da bismo vam približili ovu fenomenalnu i jako efikasnu metodu. Ne zaboravite da sve što pričamo o hipnoterapiji ujedno se odnosi i na terapiju visoka svesnost, koja je veoma slična u rezultatima, odnosno gotovo identična, ali koristi nehipnotički pristup. Pogledajte i neke tekstove, blogove, a ako nismo odgovorili na pitanje koje još uvek imate o hipnoterapiji, pišite nam i vrlo rado ćemo da snimimo ili kreiramo sadržaj na tu temu. Pored toga možete da zakažete i besplatnu konsultaciju od 20 minuta da razjasnimo sve dileme koje imate. Vidimo se!